Здравейте, добре дошли в мое ново видео. Абонирайте се, subscribe-уйте и лайкуйте, кликнете на звънце, как да бъдете нещо някъде. Год извъртим ново видео. Как сме и данас ćemo да купим ово ауто за Бони, значи, као неки чистач, као што може видите. Да, много кул. И запитам Roblox, опитал съм да иди на супер. Сега да вам кажем да... Da, on izlazi, da, i mi ga kupio, znači izlazi limitiran život, limitirano vozilo, izlazi da je 11 dana, tako da brzo kupujete, to sam rekao na prošlom videu. Ništa, mi si spravim da ga kupimo. U isto vreme. Da, u isto vreme. Ništa, klikni se, mora da ti stvori kao da ti da ga kupiš. Okej. Okej, te i? Da biramo boju. Aha, da. Ja ću ovo kao što ja ću. Dakle, idemo don, verovatno će. Okej, ja ne znam iskada, a ja ću ovo nekom naranđastom. Može. Idemo ili moji 3, 4, sad! Oh my god, ostalo mi je 0 baksa, okej. Ništa, ajde da... Evo ga ljudi, moj ultra rage, sad ću da ga isprobam. Wow, moja leta. Čekaj, mi, ne mogu tebe. Wow, ljudi, ne mogu da verujem. Čekaj, beži. Mnogo se sudaramo, ali auto je mnogo brzo. Pogledajte koliko brzo nekako ide. Oh my god, čekaj, postojući životinju. Da, inače, da, ima kao dva mesta nazad za ljude i napred zlatnog. Postojući ovog zlatnog, golden. Čekaj. Bukvalno je predobar. Moćeš li stati, evo ga. Oh my god, pogledajte kako je cool. Znači, mnogo dobra stvar, iskreno, i vi ovo kupite, pošto je mnogo dobra stvar. Prvo ću da ocenim iskreno koje brzine. Iskreno, brzina mu nije nešto prebrza, ali možemo da kažemo, brzina je 7 u 10. Da, iskreno, nije nešto toliko brz. Sve jednako po izgledu. Izgled, iskreno, mnogo smešan, kao neki vozač, kao neki brisač. Ali ova animacija je mnogo dobra, tako da... 10, 10, iskreno, samo zbog ove animacije, ljudi, ovo što je kao izlazi, samo zbog stene animacije je ovo 10 od 10, tako da da. Htio da vam kažem, iskreno, ne znam kako da ga ocenim, iskreno, da, to da vam kažem da, kao, ovdje imate dva mesta za životinje i dva mesta za ljude, to sam htio da vam kažem. Tako da, eto, ako ne znam, to ne može 4 ljudi, nego 2 ljudi, a 2 životinje, tako da, da. Sada smo Golden Varlusa, pošto kao, ne znam, Golden Varlus, nema mnoga veze. Vidite, mnogo je nekako smešan kad stoji. Da se kad sedi, tako da... Da, iskreno, mnogo mi se sviđa. Iskreno, ne znam što još mogu da kažem. Ono, po izgledu ovako, iskreno, nije loš kao neki čistač, kao za neke životinje. Kao što možete vidjeti, ima tu ta neka kao šapa. Tako da, da, iskreno, mnogo je cool vozilo i vi skupite za ovo vozilo, pošto, znači, ne znate kako je dobro. Posle ovoga, bukvalno samo da igramo Top Me, ono, BTF. Tako da, da, iskreno, sviđa mi se vozilo, kao ovaj čistač. Tako da, da. Da, te znam, kažem da iskreno... Da vidimo da li treba, da li se iskreno isplati kupiti ovaj auto. Ja ću reći svoje mišljenje da li iskreno treba kupiti ovo auto. Mislim, ono, reći po svim tipovima. Po tipu brzine, znači, ako ti samo ono bitno vam je da auto mnogo brzo, ne bih kupao ovo auto, pošto nije toliko brzo. Ono, kao što možete vidjeti, nije toliko brzo. Tako da, ako ste vi neki tip koji samo ono ćete vam brzo što brže auto, ne budete najbrži, ovo auto, nemojte kupovati. Mislim, ono, sad po izgledu, kao, iskreno, po izgledu ja bi ja iskreno kupio, pošto ovo je prvi kao neki čistač, kao, mnogo je cool auto, iskreno, i ovaj prah je mnogo dobro, to sam da vam kažem. Tako da, iskreno, isplati se cena, jeste da je 2500 dinara, ali auto je mnogo dobro. Znači, tako da, da, ja malo sad dolazim ovdje Mimija, kao što možete vidjeti. Znači, ono, baš je ovo auto, baš je super. I ljudi moji, to je to od ovog videa. Like, subscribe, share, zaprati me Roblox, upisan sam dić.dnc.pr. A mi se vidimo u sljedećem videu. Bye!